izbori u Republici Srbiji zakazani su za 24. april 2016. godine. Među onima koji su najavili učešće je i pokret Dosta je bilo Saša Radulović. Tim povodom u stranačkoj magistrali VK Radija predsednik ovog pokreta, dakle Saša Radulović, koji prikuplja potpise i u kampanji aktivnoj, trenutno u Kikindi, najavljeno je neće biti 39 imena za 39 mesta u lokalnom parlamentu, nego 1/3. Da li to cenite da ćete osvojiti toliko mandata ili kako ste došli do takve računice? Pa to je minimum koji je potreban. Potrebno nam je, znači nećemo da prikupljamo više potpisa nego što je potrebno i hoćemo da imamo listu na kojoj su zaista kredibilni kandidati, a ne da je popunjavamo sa nekim ljudima samo zato da bi dobili punu listu. Inače, veliki je problem motivisati ljude da uđu u politiku. Kod nas su uglavnom novi ljudi koji se pre nisu bavili politikom, koji su tek odlučili da nešto urade. Mi smo pokret pristojnih ljudi koji pokušavaju nešto da promene, odnosno da promene situaciju u Srbiji i u Vojvodini. I ljude koji pre nisu bili u politici je jako teško ući u politiku, jer prvo gledaju je kao ukaljanu delatnost, odnosno gledaju kako se do sada vodila politika i teško mogu preko toga da prelome. Drugi deo je strah. A to je nešto što seje vladajuća stranka, ljudi se boje za svoj posao, za svoju porodicu, deca možda ako imaju posao negde u javnom sektoru, tako da prebroditi sve to i doći do hrabrih ljudi koji se odluče da uđu u politiku je jako, jako teško. I kako biste rekli, kakva je struktura onih koji vam najčešće prilaze? Pa uglavnom su to ljudi od 30 do 45 godina sa mladim porodicama, ima dosta i mladih ljudi, ali najjača grupa nam je od 30 do 45, nakon toga ide od 18 do 30 i posle stariji. Nova lica, to su ljudi koji su se ostvarili u svojim profesijama, negde imaju neke karijere, ali nisu javnosti poznati, osim u krugu onih iz njihove struke. I pokušavamo baš takve ljude da privučemo u politiku, to nam je u stvari princip, odnosno pravilo koje pratimo. I drugi su dobro došli, međutim većina se javlja iz ovog segmenta, potpuno novi ljudi. Imamo naravno i nekoliko lica koji su pre bili u politici, ali smo uvek vodili računa o tome da su časno se bavili politikom, da se nisu ugradili negde ili učestvovali u ovom partijskom zapošljavanju, nego da su se zaista bili u politici čistih namera. Tako da je to u suštini okosnica članova pokreta. Ekonomske i prirodne teme su najčešće teme o kojima ste vi do sada govorili u svojim javnim nastupima. Da li to znači da su to najčešće zanimanja onih koji prilaze vašem pokretu ili ima i lekara ili nekih trećih profesija? Ima i lekara i prosvetnih radnika i naučnih radnika i radnika u ostalim delatnostima, kulturnih radnika. Međutim, mi smatramo da je ekonomija centralni problem Srbije, odnosno da je to nešto bez čega ničeg drugog nema. Mada, recimo, ja bih rekao da je pravosuđe najveći problem u Srbiji, ali ne može se napasti taj problem. Prvo, moramo da rešimo taj egzistencijalni deo, mislimo, pre ostalih, i niko drugi ne nudi nikakva rešenja tu, osim bajki o stranim investitorima. Mi govorimo o tome kako treba pokrenuti domaću privredu, da bi stvorili uslove da možemo i sve ostale stvari koje su nam životno važne, i zdravstvo, i prosvetu, i tako dalje, jeli, dovesti u red. Tako da je ekonomija po nama centralna tema i ovih izbora i ono čime treba da se bavimo, zbog toga i jeste ovo što ste primetili, da najviše govorimo o tim temama. A šta je problem sa pravosuđem Srbije? Pa problem je politički uticaj. Znači, problem Srbije inače u svim sferama društva je što je partokratija pojela društvo, odnosno podredila sve sfere društva sebi. Političke stranke, mi to zovemo partijski i parazitski sistem, i kontrolišu sve što se dešava u društvu. One nas jako, jako mnogo koštaju, one su izvor korupcije, one nas koštaju i kroz partijsko zapošljavanje. Stranke su se pretvorile u biroje za zapošljavanje, gde u javni sektor uglavljuju svoje nesposobne kadrove koji su uglavnom sa kupljenim diplomama, sa izmišljenih univerziteta, na izmišljenim administrativnim radnim mestima. Znači, nemamo viška lekara, partijskih lekara ili prosvetnih radnika, ili recimo radnika u komunalnim preduzećima, ili radnika koji održavaju elektromrežu. Mi imamo viška partijskih kadrova koji su ugurani u javni sektor na administrativna radna mesta. Ovo nas godišnje košta 1 milijardu evra. Ali recimo, ako pogledate strukturu nezaposlenih na Kikindskom birovu, pa vidite nekoliko stomatologa, primjera radi, oni će reći pa kako nemamo višak kada mi čekamo toliko vremena i ne možemo da se zaposlimo. Tačno koliko lekara je potrebno ili nije potrebno je pitanje sistematizacije radnika.
mesta i pitanja broja koji je potreban, recimo, zdravstvu u ovom slučaju. Međutim, partijski višak, znači ono tipično, vi nemate lekare sa kupljenim diplomama, koji sede na nekim administrativnim radnim mestima i ništa ne rade. Svaki lekar nešto radi. Tako da je ovde pitanje uvođenja reda. Ako pogledate strukturu nezaposlenih na republičkom nivou, vidite, čini mi se, čak 2000 ljudi lekarske struke sa visokim obrazovanjem koji do 5 godina već čekaju zaposlenje. Mi ovde govorimo o 100.000 partijskih kadrova na administrativnim radnim mestima koje nas godišnje koštaju 1 milijardu evra. To je centralni problem. Mi kažemo ne postoje problemi i u drugim oblastima. A šta biste rekli za problem upravo ovih koji su uložili toliko puno i znanja i vremena i novca u državno obrazovanje, na državnim univerzitetima završili medicinu i sada sede kod kuće, a to znanje polako počinje da bledi ako se ne upotrebljava. Naravno, i sve se svodi na ovo bazično uvođenje reda, a to je sistematizacija radnih mesta za ceo javni sektor, pa i za zdravstvo i za prosvetu, pa za svako to radno mesto u javnom sektoru, ima ih preko 700.000, moramo da znamo kriterijume po kojima neko može biti zaposlen, odnosno kakvu školu je završio, koje radno iskustvo ima i koje je potrebno, i merila radnog učinka i konkurs. Ovo su stvari koje treba da važe za ceo javni sektor i ako to tako uradimo, onda će i mladi imati priliku jer će moći da se takmiče sa svima po ovim kriterijima. I oni koji su trenutno zaposleni, moramo da im merimo radni učinak. Ovo ako radi u svim uređenim zemljama u svetu, pa mora i u Srbiji. Svaka kompanija u svetu koja je uspešna ima te sistematizacije radnih mesta javno objavljene. Ono što imamo sada u društvu je imati situaciju da se otpuštaju ljudi koji zaista nešto znaju, a zapošljavaju partijski kadrovi koji sede tu i ništa ne rade. Imate situacije gde ne umeju, imaju računovodstvo 15 ljudi, na primer, ne umeju plate da obračunaju, pa moraju sa bolovanja, odnosno iz penzije, da zovu stare radnike, da im obračunaju plate i onda rade po ugovoru o delu 2 dana mesečno. Znači, to su toliko zaista tragikomične situacije u javnom sektoru. Moramo da uvedemo reda. To se radi kroz sistematizacije radnih mesta. Dakle, vi zamerate na ono što trenutno u resoru ministarke Kori Udovički. Pa delom, međutim ovo je resoru svih ministarstava, zato što Kori Udovički govori o administraciji, to je državna uprava i nemamo to ni tamo, međutim mi govorimo i o prosveti, i o zdravstvu, i o vojsci, i o policiji, a govorimo i o državnim preduzećima, javnim komunalnim preduzećima, znači u celom javnom sektoru i svaki od tih ministarstava i svako od tih javnih preduzeća bi moralo da ima sistematizaciju radnih mesta. Jedan od primjera tog partijskog zapošljavanja je postavljanje funkcionera na vrh tih organizacija. Mi smo napravili jednu analizu u pokretu, dosta je bilo, i došli do nekih 160 funkcionera na najvažnijim mestima u državi koje postavlja vlada. I onda smo u toj akciji koju smo nazvali Biografije na sunce, tražili od vlade da nam da biografije tih 160 funkcionera koje je vlada postavila na ta radna mesta, ali ne samo njihove biografije, nego da nam kažu kako su odlučili da baš ti ljudi su najbolji da obavljaju te funkcije. Naprimer, kum Aleksandra Vučića, Nikola Petrović, je postavljen da bude direktor Elektromreža Srbije. Ima 2 godine Beogradske više poslovne škole. Imate keramičara, smenjenog ministra Gašića, koji je ušao u nadzorni odbor Srbijagasa. I hteli smo da vidimo kako je vlada odlučila da su baš oni najbolji za ta mesta. Verovatno ste i čitali sad, čovjek koji je bio vlasnik pečenjare, postavljen za VD direktora EPS-a. To je verovatno zato što ima struju u pečenjari, pa se verovatno razume u to. Znači, kad postavite tako nesposobne kadrove, onda imate katastrofalne rezultate u svim oblastima, u PIO fondu, u zdravstvenom fondu, na različitim mestima, u javnim preduzećima, u velikim državnim firmama, to nas jako mnogo košta. I onda smo tražili od vlade da nam to da, vlada nam nije odgovorila, pa smo ih tužili sudu, da nam dostavi te biografije, pa je sud presudio u našu korist i vlada se oglušila i o pravosnažno rešenje suda. Ovo govori o potpunom urušavanju sistema i da vlada zaista nikom ne želi da odgovara. I sad smo podneli krivičnu prijavu protiv Vučića kao predsednika vlade i protiv generalnog sekretara zato što ne poštuju pravosnažne odluke suda da nam dostave biografije tih ljudi. Da nas moraju da vode najbolji. Kao u sportu. Razlog zašto volimo sport, na primjer, je zato što je čist. Pravila su jasna, važe za sve i lepo vidite ko je najbolji. I oni koji su najbolji napreduju. Ja ne znam kako nam je uopšte palo na pamet i kako je celo društvo prihvatilo da u sportu znaju da moraju najbolji, a da recimo neko da vodi veliko javno preduzeće ili da vodi deo države, znači važne sektore u društvu, mogu koje kakvi partijski kadrovi kao što je Nikola Petrović, kum Aleksandra Vučića ili ovaj vlasnik pečenjare. Znači to jednostavno ne može. Nas moraju da vode Saše Đorđevići na svim mestima u državi. Jer kad bi partokratija birala recimo vaterpolo reprezentaciju, podavili bi se. To tako ne može.
zbog toga i propadamo. I stižemo do toga kako ćete vi da sakupite, dakle, dovoljno potpisa i dovoljno kandidata za republičku listu. Još uvijek je niste predali? Nismo i počeli smo prikupljanje potpisa u nedelju, sad kad smo imali skupštinu. Na toj skupštini smo okupili neki 850 članova iz cele Srbije i onda su ti članovi radili na lokalnim programima, to je bilo 13. marta ove godine. U tu nedelju smo i krenuli sa prikupljanjem potpisa i očekujemo da ćemo do kraja meseca završiti taj posao i ne vidimo ni jedan problem oko toga. Imaćemo punu listu na republičkim izborima, na pokrajinskim takođe, s tim da su napravili zaista, po nama, neverovatnu stvar, da raspišete prvo republičke izbore, a pokrajinske tek 22. marta, jel? Pa su skratili pokrajinsku kampanju na mesec dana, a republička traje mnogo duže. Očigledno, Aleksandar Vučić, pošto je slab u pokrajini, gleda da skrati pokrajinsku kampanju, a produži ovu republičku, i onda sad moramo dva puta potpise da skupljamo. Jel? Od istih ljudi sad skupljamo za republičku listu i za lokalne izbore, recimo u Kikindi ili u Novom Sadu. Jel? Ljudi daju potpise. Onda ćemo morati ponovo ljude da zovemo 22. marta da nam daju potpise za pokrajinsku listu. Ovo je zaista nešto što je moralo biti izbjegnuto. Zašto ovo Vučića ne sekira? On ima ljude u javnom sektoru, pa im naloži da moraju to da urade, pa lako odrađa posao. Šta za prosečnog građanina koji, recimo, sluša ili gleda ovu emisiju i nikada nikome nije potpisao, dao poverenje da bi neko predao svoju listu, šta znači ta administracija? Možete to da nam objasnite? Pa, evo, ukratko, ovi partijski kadrovi koji su nagurani, mislite šta znači administracija kod prikupljanja potpisa? Jeste. Aha, dobro. Neko je hodao trgom, video vaš štand, vi ste rekli hoćete nam potpišete. On je izvadio ličnu kartu, potpisao vam je papirić gde stoji ime, prezime, JMBG i još nešto. I podržava listu da izađe na izbore, to je sve. I onda? To je što se građana tiče. Vi sa tim listom idete gde? Ide se u izbornu komisiju kada sakupimo dovoljan broj potpisa, a to je 30, na lokalnim izborima 30 potpisa po kandidatu koje predlažete u, recimo, gradsku skupštinu u Kikindi, ili za republičku listu to je 10.000 potpisa, i onda na osnovu tih potpisa podrške građana... A gde je tu overa? Sad sam propustila neke. Pa kad se daje potpis sa ličnom kartom, mora da sedi sudski ili opštinski overitelj, zavisno od toga da li su republički ili opštinski izbori. I to se plaća? I to se plaća 50 dinara po potpisu, plus plaća se overitelj neki novac za izlazak na teren. Taj novac završava u kom fondu? To ide sad opštinska taksa ili republička taksa. Dakle, država zarađuje na potpisima. Tako je, država. Pa da li je to odgovor na vaše pitanje onda zašto su posebno raspisani republički, pokrajinski, lokalni, pa tri puta neko mora potpisuje? Pa svakako bi tri puta potpisivali. Isplati se tri puta platiti overu? Ne, svakako bi tri puta potpisivali, samo... Samo bi jedan put dolazio neko fizički. Tako je, umesto u ovom slučaju morat će najmanje dva puta da dođe. Gde vi prikupljate novac za takve svrhe, na primjer? Pa, naš pokret se finansira isključivo od članarina i malih donacija članova, i o tome smo govorili na skupštini 13. marta, i naši članovi se ljute kad im neko kaže, postavlja to pitanje kao ko vas finansira, kad znaju da sami finansiraju sve svoje potrebe. Recimo, Kikinski odbor sve sam finansira i sve od svojih članarina i malih donacija. Mi velike donacije nemamo. Recimo, najveća donacija koju smo imali u 2015. godini je bila 50.000 dinara. Inače, prosečna je 8.000 dinara. Članarine su takođe negde oko 1.500 dinara, i to je novac sa kojim raspolažemo. Novac nam nije problem, novca nema. Godišnje je članarina 1.500 dinara. Tako je. I to koriste lokalni odbori za potrebe lokalnog odbora. Ne uzimamo veliki novac od bilo kog velikog. To znači da nezaposleni nemaju od čega da se učine. Jeste, ali postoji procedura i za nezaposleni, oni koji nemaju, a to je obrate se odboru i kažu da nemaju, znači takvo im je imovinsko stanje, i onda se odbor potrudi da za te članove izmiri članarinu svojim donacijama. To je onda solidarnost koja postoji unutar samog odbora. Ono što nam je bitno kod ovog načina finansiranja je da ne zavisimo ni od koga. Pošto ne uzimamo veliki novac ni od koga, onda nikom ne polažemo račune osim građanima i članovima. Salu u kojoj držite predizborne skupove, kao što je ovaj u Kikindi, iznajmljujete? Iznajmljuje se, naravno, i sve se plaća. I vi svakog dana imate u proseku po jednu vrstu takvog skupa? Jedna ili dve ponekad. U nekim opštinama idemo prvo u neko selo, pa posle toga u grad, ali ja sam praktično na terenu svaki dan.
kampanja je dovoljno duga da biste stigli da obiđete Srbiju ili se ipak smatra kratko? Pa nije dovoljno duga, pošto pogotovo u ostatku Srbije u Vojvodini je malo lakše, zato što su sela veća, jel, i putevi su bolji. U ostatku Srbije je mnogo više sela i one su mnogo teže dostupna, tako da ne uspevamo da stignemo u sva sela. Gradove pokrijemo, i kad vidite koliko je dana u kampanji. Za Vojvodin, za pokrajinske izbore, ovih 30 dana je premalo za kampanju i očigledno je s namerom to tako napravljeno da bi kampanja bila skraćena. Koja je to najvažnija poruka koja treba da dopre do publike iz pokreta Dosta je bilo? Pa, mi kažemo da je centralni problem Srbije taj partijski parazitski sistem, odnosno partokratija, i ona je oličena u svim strankama koje su do sada bile na vlasti. Mi smo povukli jednu novu crvenu liniju politike i rekli smo da je normalno da imate stranke, recimo, koje misle da treba da se okrenemo ka zapadu, a neke druge misle da treba da se okrenemo ka istoku. Neke se stavljaju fokus na tradiciju, a neke na progres. To je normalna politika i onda kandidujete tu politiku građanima. Ali nije normalno da vam se stranka pretvori u biro za zapošljavanje, da partijski zapošljavate, da imate korupciju, da na subvencijama uzimate partijske rekete od 30%. Nije normalno da utičete na pravosuđe, da utičete na medije. To nije normalno i to treba da prestane. I hoćemo da vidimo stranke da prestanu sa tom delatnošću, da pređu sa druge strane ove crvene linije politike. Razvili smo sistem jedan koji zovemo potpuna transparentnost i od njega nećemo odustati, a to znači da se svi ugovori moraju objaviti, da svaki dinar koji neko dobije iz budžeta, znači zajedničkih para, mora da se objavi, da znamo tačno koje pravno lice i fizičko lice je dobilo, po kom ugovoru. Moramo da imamo javne popise imovine za celu državu, ceo javni sektor. Za svaki komad imovine moramo da imamo njenu procenu i ugovor koje koristi tu imovinu i pod kojim uslovima. I moramo da imamo javne sistematizacije radnih mesta. Da nam se ne bi dešavalo ovog što se dešava sad, recimo, u policiji, a bila je i situacija sa komunalnim preduzećem u Kikindi, gde bez ikakvih jasnih kriterijuma otpuštate ljude jedne, a primate druge, znači partijske zadržavate, otpuštate one koji zaista rade. Recimo, u policiji je veliki problem sada da se otpuštaju oni koji nisu partijski svrstani, a zadržavaju se kadrovi odnosno guraju se kadrovi vlasti u policiju. To je rasturanje nezavisne institucije sistema. Bez tih javnih sistematizacija radnih mesta ne može. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar, ekonomska politika mora da nam bude okrenuta ka domaćoj privredi. Znači, ne stranim investitorima, nego domaćoj privredi. Ima ovaj sistem koji... Šta mi imamo od domaće privrede u ovom trenutku? Da vam kažem šta. Porodične firme u Srbiji zapošljavaju 1.600.000 ljudi. Porodične firme su preduzetnici, male d.o.o. firme i poljoprivredna gazdinstva. To je 1.600.000 ljudi. Država zapošljava 700.000, a svi strani investitori i svi tajkuni zajedno 300.000. Domaća privreda je ovaj sektor porodične firme. Kako da živi ostalih 5 miliona? Ovi prehranjuju porodice. Znači, nije 5 miliona, nešto je malo manje od toga. Međutim, ovo je sektor koji prehranjuje Srbiju. Porodične firme. Naša ekonomska politika mora da bude okrenuta ka njima, da smanjimo i poreze i doprinose, koji su trenutno preko 60%, da krenu od 20%, da imamo progresivan sistem koji kaže kad zaradiš malo, platiš mali porez, kako zarađuješ više, tako plaćaš više. Od čega onda puniti PIO fond? Predlažemo potpunu redefiniciju poreskog sistema. Glavne rupe u budžetu, one koje kreiraju deficit i koje onemogućavaju ove stvari o kojim govorim, je partijsko zapošljavanje koje nas košta 1.000.000.000 godišnje, subvencije na koje bacamo godišnje 1.000.000.000, takođe gubici velikih javnih preduzeća, recimo samo 6 firmi, Srbijagas, EPS, Železnice, Železara, Petrohemija i JAT, odnosno Air Srbija, su u 2014. napravili gubitak od 1.000.000.000. Ovo su vam 3 milijarde. A s druge strane imamo protivustavno smanjenje penzija kojim je penzionerima oteto 210 miliona, na platama je zakinuto 290 miliona, vidite kolika je to disproporcija. Znači, uvođenje reda se tiče ovih rupa bez dna, pa kad to uradimo, moćemo da uradimo i sve ove ostale stvari o kojim govorimo, uključujući i smanjenje poreza i doprinosa. Imamo apsurdnu situaciju da više ne samo za privredu, nego nam sad vlada kaže da i u poljoprivredi
Mi više ne umemo, odnosno naši građani, ne umeju više ni svinje da gaje, nego im trebaju strani investitori da im pokažu kako se to radi. I to je ovaj čuveni Tenisov zakon koji su doneli, jel, koji treba da, odnosno koji je omogućio vladi da stranom investitoru da do 30% državne zemlje u svakoj opštini u Srbiji, Kikinda treba da bude prva, 15.000 hektara za tenis, pa umesto da naši zemljoradnici gaje svinje i prodaju je prerađivačkoj industriji, recimo nemačkom tenisu ili bilo kom drugom, treba kod nas tenis da dobije zemlju, a to nema nigde u svetu, jer svuda kupuje od individualnih poljoprivrednih gazdinstava, i da onda praktično zapošljava naše zemljoradnike kao jeftinu najemnu radnu snagu. To je budućnost u koju treba da verujemo. Mi mislimo da je to potpuno pogrešno, da treba stvari da okrenemo naopako, odnosno ispravno, ovo je naopako, da našim zemljoradnicima damo zemlju, da ograničimo posed, tako da veliki broj njih dođe do zemlje i da ponovo živimo zadruge, pošto bez zadruga nema individualne poljoprivredne proizvodnje. Mi moramo da se okrenemo sebi, strani investitori su dobrodošli, ali treba da dolaze ovde i da posluju svojim parama, ne ali našim parama. Ali recimo kada predsednik mesne zajednice, gde se očekuje da će biti najveća teritorija zemlje koju će zakupiti potencijalno nemački tenis, kaže, mi bismo volili da dođe strani investitor, potpuno nam je sve da li smo zove tenis ili nekako drugačije, jer mi imamo jako veliki broj nezaposlenih, jako veliki broj siromašenih domaćistava, gde će nam značiti da i 50 ljudi radi bar za minimalac. Pa to ne može ni jedan lokalni poljoprivrednik u ovom trenutku. Pa i time što će 50 ljudi raditi na minimalac, ugasit ćete 50 individualnih poljoprivrednih gazdinstava. Šteta višestruko veća. Znači, tako ne treba gledati na stvari, treba gledati kako da podržimo domaće poljoprivrednike praktično i da im damo i zemlju i da imaju zadruge, da plasiraju robu, a tenis je dobrodošao li svojim parama. Šteta je ogromna. Pretvaramo se u zemlju jeftine radne snage, to nikome nije donelo ništa dobro. Između onih koji su već nekoliko godina nezaposlene, biroju nemaju nikakva primanja i ponude da neko radi za minimalac, oni će reći pa bolje je i ovo nego da nastavi ja to razumem, ali šteta za društvo je ogromna, a šteta za ova poljoprivredna gazdinstva koja onda neće imati posao, tamo je mnogo više ljudi, će na kraju biti ogromna i mi završavamo kao zemlja jeftine radne snage. Što se tiče nezaposlenih, odnosno ljudi koji nemaju primanja, mi predlažemo univerzalnu socijalnu zaštitu koja kaže da svako domaćinstvo koja nema primanja treba da dobije socijalnu pomoć iz budžeta. I ona bi trebala da iznosi 15.000 dinara po domaćinstvu, plus 5.000 dinara po dodatnom članu domaćinstva, tako da tročlana dobijaju 25.000 mesečno, četvoročlana 30 i tako dalje. I ovakav sistem univerzalne socijalne zaštite za 1,5 miliona građana, odnosno 20% socijalno ugroženih bez primanja, košta 1,5 milijardi evra. Ovo možemo da platimo, pošto današnji sistem propale univerzalne, odnosno socijalne zaštite, košta 1,6 milijardi, zato što novac ide onima kojima socijalna pomoć nije potrebna. Znači, ovo je čitava serija sistema koje moramo da uvedemo da bi uveli red u celo društvo i to je naš plan od 20 tačaka gde smo naveli šta treba da se uradi za godinu dana. Između ostalog, sve ove stvari koje sam pomenuo, od potpune transparentnosti objave svih ugovora, preko toga da ukinemo štetne zakone, uključujući Tenisov zakon, protivustavno smanjenje penzija, smanjenje plata, onda ove štetne ugovore kao što je Beograd na vodi, gde to je korupcija par excellence, pa recimo prodaja Bačke zemlje Arapima, koja je takođe katastrofalan potez, znači sve to treba ukinuti, smanjiti poreze i doprinose, uvesti red u javni sektor, osloboditi se partijskog parazita, ukinuti ove subvencije stranim investitorima i prekinuti sa arčenjem novca iz javnog sektora. Kad to uradite, to vam je izbalansiran sistem koji radi u korist građana Republike Srbije, u korist građana Vojvodine i u korist svih nas. Time ćemo uvesti red i napraviti sistem za našu decu i zaustaviti iseljavanje. Razlog zašto deca beže iz Srbije, a ne beže samo najbolji. Sada beže svi koji imaju gde. To je budućnost koja nam je servirana ovde. Ja imam dvoje dece na fakultetu i ako nešto ne promenimo i moja deca će kao i deca mnogih gledalaca vaše televizije otići iz zemlje, mi to ne želimo, moramo da napravimo sistem da naša deca imaju budućnost. Hajde se vratimo na ideje koje ste zastupili pre dve godine. Šta je na listi sada nabrojanih bila u stvari škola filozofije koju ste vi zastupali i kada ste ušli u vladu?
apsolutno isto. Znači, sve ovo što govorimo danas... Ste vi već izložili Aleksandru Vučiću kao premijeru. Ne samo to. On vam je... On nije bio premijer, premijer je bio Dačić. Bio je prvi potpredsjednik. Taj ekonomski program, ali i socijalni program, recimo ovo da se ukine overa zdravstvenih knjižica, da bude univerzalna socijalna zaštita, sve ovo ušlo u ekspoze premijera Dačića. Ja sam pisao taj ekspoze, to je bio moj uslov da uopšte uđem u vladu. To je pročitano pred Skupštinom, tako da verovali ili ne, ekonomski socijalni program Pokreta Dosta je Bilo je bio zvanična politika vlade Republike Srbije od 2. septembra 2013. godine. Jeste da su oni sutra dan odlučili da ništa od toga ne poštuju, nego da se vrate na propalu Dinkićevu politiku subvencionisanja. Međutim, ja sam kao ministar privrede sa svojim timom istrajao na tome, pošto sam dobio mandat od Skupštine. To kome je predložio u vladu, zaista nebitno. Kad Skupština da mandat za program, onda ministar ima mandat da taj program sprovodi. Ja sam to tako i radio. Nisam nikog slušao. Pa da, ali vama su šef bili Vučić i Dačić. Kako ne? Meni vlada je takođe tim. Vlada nije tim. Nije tim. Ne, nego vlada je skup pojedinaca. U vladi imate praktično... A kako mislite, svaki ministar može samostalno da radi, a da ne sarađuje? Treba mu izmjena zakona, a nema saradnju ministra pravde. Suština je sledeća. Kad podnesete ekspoze u kome kažete šta ćete da radite, onda vam Skupština da mandat da to sprovodite. Pa onda imate zakone, kao što je zakon o ministarstvima, koje definiše nadležnosti i recimo ministar privrede, a i drugi ministri, u okviru svojih nadležnosti niko ne može da im naloži šta da radi. Oni rade po svojoj savesti. Naravno, vlada može da zaustavi neke stvari, ali ne može da natera ministra da radi nešto drugačije od onoga u šta veruje. 5 meseci ja nisam dozvolio ni jednu stvar da prođe, a da nije bila sadržana u ekspozeu i da nije nešto što je u interesu građana Srbije, i tu je u stvari bio centralni sukob sa Vučićem. Ministru ne možete da naložite šta da radi, ministru možete samo jednu stvar da uradite, a to je da ga razrešite. Odnosno, predloži vlada Skupštini, Skupština razreši ministra. To se nije desilo, 5 meseci smo sprovodili ovo, imao sam ćup od 300 miliona evra. Meni je žao što mi je država takva da ministri imaju ćupove, jer ovo je često pitanje, pitaju kako znamo da ste vi drugačiji od drugih, da ovo što sad pričate, da nije jedno, a kad dođete na vlast da ćete raditi drugo. Ja kažem, ja sam već bio na vlasti, imao taj ćup od 300 miliona evra, nisam uzeo dinar, nisam dao nikome da ukrade dinar, radio sam u skladu sa onim što je izglasala Skupština i nakon toga podneo ostavku. Pa ja bih morao da budem... Ali niste zaposlili za svoje najbliže saradnike ljude za koje nije bilo konkursa? Nije tačno. Pa ko su vam bili najbliže? Da vam objasnim i taj deo. Kad ministar ulazi u ministarstvo, sa sobom dovodi kabinet. Taj kabinet dođe sa ministrom i ode sa ministrom, a ostatak je profesionalni javni sektor gde se zapošljavaju ljudi na konkursu. Ja nigde nikoga nisam zaposlio, ne samo u ministarstvu, nego ni u jednom javnom preduzeću, ni u jednoj agenciji. Sam njom je došao moj kabinet, kao što to tako i treba da bude. I moj kabinet je to ljudi? Bilo je 7 ljudi u kabinetu. Dakle, vi ste došli sa 7 ljudi i otišli sa 7 ljudi. I to tako funkcioniše. Znači, ministar ima svoj kabinet koji lično bira, jer odgovara za to što treba da uradi, i taj kabinet je samo tu dok je ministar tu. A ispod toga ide ministarstvo, a u ministarstvu su zamenici ministra, tu su razni sektori. Državni sekretari, savjetnici? Državni sekretari se takođe politički postavljaju i odlaze zajedno sa ministrom. Savjetnici su u kabinetu. Dakle, svi od ovih 7 su imali u stvari imenovanje kao vaše savjetnici. Tako je, i otišli. To je imenovanje u kabinet, uključujući i državnog sekretara. I onda odete kad više niste ministar. Gde ovih 6 ljudi koji su bili ispod vas u ovom trenutku? Su oni svi u Pokretu Dosta je Bilo? Dušan Pavlović, Aleksandar Stevanović nisu. Naprimjer, Miroslava Milenović, koja je u Savetu za borbu protiv korupcije, s kojom ja već godinama radim na predmetima korupcije. Radili smo zajedno za policiju i tužilaštvo. Ona nije politički angažavana, ona je u savetu. Bilo i drugih ljudi koji su tu, da im ne pominjem sad imena, pošto su van politike, znači oni su bili stručnjaci. Jedini koji su u politici su Aleksandar Stevanović i Dušan Pavlović. I vi sad pričate šta je ono što je neophodno da bi se desilo 24. Realno je, recimo, da mi slušamo od velikog broja vaših protivkandidata da vi nećete preći cenzus, te da vaši glasovi ponovo jesu Vučićevi glasovi. Pa to je jedino što imaju da kažu. Na ovim izborima sigurno prelazimo cenzus. Trenutno smo u Republici negde na 6%, u pokrajini na 8%, u Beogradu iznad 10%, tako da nema nikakve bojazni da li prelazimo cenzus. Ovaj put mnogo smo radili na terenu, ljudi nas prate, tako da je ovo samo izraz njihove nemoći. Ja njih neću komentarisati, zato što nam oni nisu pitanje. I čim čujete tako nekoga da pokušava da vam podmeće te stvari, znate odmah da nešto nije u redu. U lokalnoj samoupravi gde
recimo, evo da, realno da ne možete na svakom lokalu preći cenzus. Mm-hmm. Jel imate opasnosti? Jel? Naravno, možete postoje, da tako. U lokalnoj samoupravi gde osvojite 2,5%, 3,5%, 4% i ti glasovi odu idemo... vodećoj i Srpskoj naprednoj stranci, onda možemo da kažemo, on je srpska, ponovo... Otkud znate da će Srpska napredna stranka tu? Mi ne izlazimo... Pa, postoje istraživanje koje kaže da oni ne stoje najbolje u ovom trenutku, da nemaju najbolje rejting. Postoje, recimo, u Beogradu mnogi opštine u kojima je to tako, da Srpska napredna stranka nema najbolji rejting. Međutim, mi izlazimo na izbore tamo gde imamo realne šanse, govorimo o lokalu. Tamo gde na lokalu nemamo realne šanse, nećemo ni izaći ako nemamo kvalitetnu listu, tako da nećemo imati liste u svim opštinama. Ali izlazimo isključivo samostalno i samo tamo gde imamo realne šanse da pređemo cenzus. Što se pokrajine tiče i Republike, to je potpuno nesporno. I kad ljudi shvate da zaista prelazimo cenzus i da to nije u pitanju, imamo šansu da ostvarimo i dvocifren rezultat, pošto trenutno ima mnogo ljudi koji veruju ovo što govorimo, misle da je to dobra stvar, ali se boje upravo ovoga što ste rekli. I razlog zašto politički procjenici ovo ponavljaju je, ne bili te ljude koji se još uvek boje uplašili još više pa da ne glasaju za ono što žele, nego da bace glas na njih, a to je sve što imam da kažem o njima. Jer glasanje za te opcije koje o tome govore je takođe bacanje glasa. U čemu je razlika između vas i recimo koalicije okupljene oko Borisa Tadića? Prvo, ta koalicija, odnosno članovi te koalicije koketiraju sa Aleksandrom Vučićem, Nenad Čanak prvi, pa Čedomir Jovanović. Ja sam pričao priče o Čedomiru Jovanoviću, gde je Vučić od mene za Čedomira Jovanovića tražio da odobrim kredit iz Fonda za razvoj na 150 miliona dinara. Vučić od mene tražio da mu pustim taj kredit za njegovu firmu koja je zakupila Fidelinku. Ja dalje nemam pitanja oko toga. Onda imate pitanje Čanka koji je tamo prebio čoveka na parkingu. I nakon toga ništa nismo čuli od njega, osim što je krenuo da hvali Vučića. Znate, moramo se vratiti malo nazad i pogledamo šta su ljudi... Bio je isto u ovoj stolici gde i vi, pa je objasnio da nije nikog prebio, da je sudski proces u toku, da su to lake telesne povrede definisane. Da, jasno, da, potpuno jasno. Mislim, mi smo videli sve to, kako to sve skupa izgleda i nekako je to sve skupa nestalo, ali imamo njega koji hvali Vučića, to ne može nikako da ospori, tako da treba da objasni a što je to radio tada, šta se promenilo te 2014. godine do danas. Isto pitanje je i za Borisa Tadića. Ako uzmete njegove izjave pre godinu i po dve dana, dobit ćete izjave u kojima hvali vladu šta ona radi. Ovo je bilo i posle moje ostavke. Tako da, oni koji koketiraju sa... Pa ja sam recimo primetila da, evo, ovde su do sada gostovali predstavnici Demokratske stranke i predstavnici Lige socijaldemokrata Vojvodine i oni govore kao i vi da nije dobro strancima izdavati, odnosno davati u zakup na duži period nama je jako zemlju i sad hoću u stvari ja saznam u čemu je razlika između takve njihovog protivljenja protiv tog zakona kao i vašeg. Nama je jako drago što su prihvatili našu politiku, jer mi smo krenuli sa tim prvi, od početka smo ovom govorili, kad niko drugi nije govorio, inače kad slušate njih, oni će nastaviti da vam pričaju o stranim investitorima i subvencijama. Kad su bili na vlasti, to su radili i danas o tome govore, pa govore recimo kako je Fiat dobra investicija, tamo je bačeno preko milijardu evra našeg novca, pa su imali investicije ti koji govore da je dobro, gde recimo domaći proizvođač bojlera plaća poreze, od tih poreza ta partokratija daje subvencije njegovom konkurentu, da pored njega, stranom konkurentu, otvori fabriku i njega ugasi. Znači, to pitanje šta je ko kada radio. Ali nam je drago, bez obzira na sve to, da su prihvatili ovu politiku i da o njoj sada govore, pošto mi hoćemo na kraju da sprečimo da zemlja ode strancima, pa ako i oni hoće da pomognu u tome, to je dobro. Što se tiče svih tih stranaka, imamo kadrove koji su na političkoj sceni preko 20 godina, neki 25 godina. Ako građani i dalje veruju njima, mi nemamo ništa protiv. Treba to da, treba da glasaju za njih. Mi mislimo da nemaju više kredibilitet, da nude bilo šta novo. Mi smo potpuno nova politička opcija. Bili smo već na vlasti i pokazali da može drugačije. Znači, dok smo bili na vlasti, imali te pare, to je ono što sam počeo da pričam, taj ćup od 300 miliona evra, ništa nismo uzeli iz ćupa. I onda smo podneli ostavku. I kad ljudi kažu, a kako ste vi drugačije, pa mi kažemo, ako sam već bio tamo gde su pare, dao ostavku, morao bi da budem mnogo glup čovek, da onda krenem od nule, da gradim političku organizaciju, da pokušam da... Pa podneli ste ostavku jer se zna da ćete biti razrešeni. Nije tačno, to nije tačno. Podneo sam ostavku zato što su reforme zaustavljene, zato što smo otkrili u tih pet meseci šta i kako vlada radi i onda smo krenuli od nule, a verovatno je moguće da je u stvari Vučić raspisao izbore zato što sam podneo ostavku, a ne obratno.
o tome sam dosta pisao i vrlo je jasno i šta se dešavalo tamo. Ja ispričao sam ovu epizodu sa Fondom za razvoj, sa Vučićem, druga je recimo sa Vršačkim vinogradima, gde smo na kraju u ovoj katastrofalnom pokušaju privatizacije Vršačkih vinograda otkrili da su brat premijera i brat gradonačelnika bili konsultanti Kineza koji je trebao da kupi Vršačke vinograde. Znači, i gomila drugih stvari koje smo otkrili dok smo bili tamo, tako da to sa njegovim raspisivanjem izbora nema veze. Da sam hteo da ostanem na tom ćupu, ja sam mogao da ostanem na njemu, ali smo se sukobili jer smo hteli da uvedemo red. I u tome smo istrajali i hoćemo se vratimo, odnosno pobedimo na izborima, da bi uradili ono što smo krenuli da radimo, a to je to fundamentalno uvođenje reda, pravila koja su jednaka za sve. Dakle, vi u ovom trenutku tvrdite da ćete da pređete cenzus. Na republičkom nivou, apsolutno. I vi pređete cenzus, taj procenat i dalje nije dovoljan da biste vi rukovodili bilo kakvim ćupom. Ono kako vidimo da će se razviti politička situacija u narednih godinu dana, očekujemo da ćemo spustiti Aleksandra Vučića na neki 35% na ovim izborima. Znači da neće osvojiti više, da će biti u tim 30-im. To će biti veliki signal za građane da nestane strah, pošto je trenutno percepcija da on ima podršku 50% birača i za njega dalje nema drugi put nego na dole. Očekujemo raspad SNS-a zbog toga, pošto kad izgube tu percepciju podrške, nema ništa drugo što ih drži zajedno, oni su jedna interesna grupa, raspašće se i nestati iz političke scene, očekujemo ponovo izbore 2017. i naš cilj je da pobedimo na tim izborima. Što se tiče nekih sredina gde SNS baš loše stoji, na primjer Novi Sad, Beograd i neki drugi veći gradovi, tu se stvara prilika da jedna opcija koja osvoji značajan broj glasova i koja neće praviti kompromise na principijalnim stvarima, kao što je ova potpuna transparentnost, objava svih ugovora, ili recimo to kada vlada bude tražila od opštine da da saglasnost da neki strani investitor dobije zemlju, da glasamo ne i da sprečimo da se to desi, jel? Bićemo u takvoj poziciji da ćemo moći da diktiramo te uslove i da postignemo boljitak, iako nemamo procente o kojima ste govorili, koji bi nam onda omogućili da držimo vlast u celoj opštini. Pokazat ćemo da politika može drugačije da se vodi i drugi će zbog interesa koji imaju i prihvatiti ovo što smo postavili kao uslove, zato što su uslovi razumni, racionalni i objašnjivi građanima Srbije. Ne tražemo ništa za sebe. Ko su ti drugi sa kojima ne možete da sarađujete pre izbora, ali ih očekujete za stolom posle izbora? Povukli smo tu crvenu liniju politike. Očekujemo sve stranke koje su u stanju da pređu sa druge strane te crvene linije politike, osim SNS-a i ovih stranaka koje koketiraju sa Vučićem. Ima dosta drugih, prepoznaće se. Ako pređu s druge linije politike... Šta to znači? DSS, Dveri, koalicija, vam je dobar potencijalni partner. Sve stranke koje pređu sa druge strane crvene linije i prihvate pravila o kojim govorimo, i ako je moguće formirati vlast po tim pravilima, potpuno je transparentnost i mi ćemo razgovarati sa svima. Recimo, SDPS Rasima Ljajića je partija koja je na vlasti od 2000. godine. Parazitska partija koja je u istom... Sada nastupa u koaliciji sa SNS-om, ali posle izbora, šta ako izađe? Oni su parazitska partija i uopšte nije pitanje da li su izašli ili nisu izašli. Pitanje je kako se ponašaju i ne mogu nigde da se ponašaju suprotno ovim pravilima. Mi mislimo da je to za Rasima Ljajića nemoguće, pošto je sama njegova stranka tako koncipirana da je par excellence parazit u političkom sistemu Srbije. Znači, pričamo o pravilima i kriterijumima, neću da razgovaram o pojedinačnim strankama. Za pojedinačne mogu samo da vam kažem, sa SNS-om nećemo sigurno. Naš cilj je da promenimo političku kulturu u Srbiji, ne da svi nestanu, a samo da mi ostanemo, nego da bude potpuno drugačija politička kultura i drugačije ponašanje sa novcem poreskih obveznika, odgovornost prema građanima i ako napravimo negde dogovor, recimo oko tih principa, prvi put kad neko prekrši taj dogovor, mi izlazimo i obaramo tu vlast. Znači, ovo mora da postane konstanta političke scene u Srbiji. Pravila potpune transparentnosti. Srpska radikalna stranka na čelu sa Vojislavom Šešeljom. Da li biste pričali sa njima? Pa i to je nemoguće, pošto je Šešelj Vučićev, odnosno Vučić ga plaća. Ali? Šta ali?
Čovek nastupa samostalno na izborima, zar ne? Sve je to u redu. Kako mislite da ga Vučić, kako biste to sad dokazali? Sada neko kaže, nemojte da iznosite optužbe za koje nemate podatke. Nisu pitanje optužbe, ovo je pitanje volje. Vi ste pitali za našu volju da sarađujemo sa nekim. Mi smo rekli, ne sarađujemo s onim koji sarađuju sa, odnosno koketiraju sa SNS-om i Aleksandrom Vučićem. To bili smo kristalno jasni po tom pitanju. Dobro, da li postoji neko prema kome gajite najviše simpatije? Ne postoji. U politici nema simpatija, postoje samo politički program i ono što pokušavamo da sprovedemo. Zbog toga kriterijumi, zbog toga crvena linija politike i zbog toga ne govorimo o individualnim strankama, pošto nam oni imaju svoje birače, nek se njima obraćaju i sa njima razgovaraju. Mi znamo šta hoćemo da ostvarimo i gledat ćemo kako to možemo da ostvarimo. Da li je bilo lokalnih odbora koji su tražili od vas kao predsjednika da dozvolite potpisivanje koalicijonog sporazuma pred izlazak? Bilo je razgovora o nekim grupama građana na lokalu. Bilo je i nekih koji su se odmetnuli pa se predstavljali kao odbor pa govorili o tome kako će da uđu u neku koaliciju. Međutim, sami odbori nigde zvanično nisu tražili nikakvu koaliciju. Bilo je samo razgovor o tome da li sa nekim grupama građana bi mogli zajedno da nastupimo na izborima. Imamo centralizaciju javnog sektora na lokalnom nivou. Šta je tu loše ako oni kažu pa mi smanjujemo administraciju jer smo zatvorili 5 javnih preduzeća, konkretno u Kikindi 4 javnih preduzeća i jedna agencija i sada sve to vodimo iz samo jednog centra? Ono što je loše je kad to uradite bez sistematizacije radnih mesta i bez potpune transparentnosti postupka. Oni će kažu na ovom javnom preduzeću ima sistematizaciju, kako da nema? Pa nema. Vi možete da je pročitate gde stoji. Gde su stare i gde su nove. Gde možete da pročitate u sistematizaciji za svako radno mesto. Koje radno iskustvo je potrebno, koju školu je neko morao da završi, gde je sve radio do sada i koji su kriterijumi merenja radnog učinka, jel? I da vam takođe pokaže, kad to naprave, ko je trenutno na tom radnom mestu, koje školu ima i koje radno iskustvo ima i kad je zaposlen, jel? A onda da vam pored ovih sistematizacija stalno zaposlenih, daju sistematizacije svih koji su na ugovoru o delu i svih onih koji su na privremenim i povremenim poslovima i svih drugih ugovora koje opština ima, da bi videli da li je trošak manji ili ne. Pošto ako imate situacije gde su izmestili ljude pa rade po nekim agencijama za sitne pare i u stvari zamenili su stalno zaposlene, to je nešto što nije dozvoljeno. Kad nemate, odnosno ne bi trebalo se dešava, kad nemate jasnu situaciju i potpunu javnost, onda to što oni tvrde je zaista besmisleno, jer svak za sebe može da tvrdi šta god hoće. Moraju da stave sve te dokumente i sve to na uvid javnosti. Kikinda je grad, šta to znači za Kikinđane u odnosu na vaš prethodni dolazak kada ste bili u opštini? Pa trenutno ne mnogo, ali jer sve zavisi od ekonomske situacije, ona je jako loša, ne samo u Kikindi, nego u celoj Srbiji. Znači, treba taj deo da ojača da bi onda grad mogao da koristi to za stvari koje su mu potrebne. Prvo pitanje je privreda. Znači, mi moramo taj deo da rešimo i to domaća privreda, podrška porodičnim firmama. To je prvo što mora da se desi. Iz toga onda izlazi sve ostalo. Dakle, vi biste isključivo inicirali i formiranje novih porodičnih firme? Ne bi mi inicirali ništa, nego bi stvorili uslove da se otvaraju porodične firme. Kroz manje poreze, kroz manju birokratiju, recimo, ne vidimo ni jedan razlog zašto poreska uprava na ovakav način šikanira razne privrednike. Recimo, u normalnim zemljama u svetu, kad neko pogreši, ne stiže mu pa ga kažnjavaju odmah, nego poreska uprava ima taj obrazovni karakter, odnosno pomaže, savetuje, ukaže im na nedostatke i pokaže im kako to treba da isprave, jel? Pa kad neko pogreši drugi put, onda ide neka manja kazna, pa kad pogreši treći put, onda kazna raste. Znači, tako sistem treba da funkcioniše. Moramo da napravimo takav sistem da je pogodan za razvoj preduzetništva, za razvoj individualnih poljoprivrednih gazdinstava, trebaju nam zadruge, bez toga tog sektora nema. Znači, ima jako mnogo stvari koje mogu da se urade i koje bi trebali da se urade. A kako recimo Kinezima prija poslovna klima u Srbiji, pošto vidimo da oni uspešno posluju? Pa, ja bih
njihove prodavnice su u svim gradovima. Ja bih Kineze pitao samo za njihovu poslovnu klimu u Kini. Mene interesuje šta domaći privrednici misle o tome. Veliki su problemi kod uvoza, gde se uvozi i roba loše kvaliteta i izbjegavaju plaćanje poreza, rade na crno. Znači, to su sve neke stvari koje ne bi smele da se dešavaju. Ali kako je moguće da Kinezi to uspevaju, a domaće stanovništvo to ne uspeva? I to bi poreska uprava mogla da otkrije kad bi počela zaista se bavi svojim poslom. Kako biste integrisali nezaposlene slojeve stanovništva koji su dvostruko diskriminisani, kao što su, na primjer, Romi? Kao što smo rekli, centralna tačka našeg programa je univerzalna socijalna zaštita, gde bi svi trebali da dobiju socijalnu pomoć iz budžeta. Pa da, to ne znači integraciju time što nekom dajete socijalnu pomoć. Naravno. Međutim, to znači egzistencijalnu sigurnost, pa onda ljudi mogu da se uključe u društvene tokove. Naravno, država treba da radi na tome, da sprečava diskriminaciju na svakom nivou, u svakom obliku. Imamo i diskriminaciju prema ženama, znači i plate su niže i teže se dolazi do posla. Manjinskih grupa takođe, znači to jeste posao države, Ministarstva za državnu upravu i ovih saveta nacionalnih manjina. Međutim, kad dođemo do toga, do zaposlenja, i do socijalne pomoći, tu moraju da budu jednaka pravila za sve građane bez obzira odakle dolaze, odnosno koja im je, da li dolaze iz manjine ili su pripadnici većinskog naroda, i to je u stvari jednakost kojoj svi teže. Poplave, kako se izboriti sa njima? Platiti izgradnju nasipa, kanala, čistiti kanale, investirati u vodoprivredu. A ne, kad dođe haos, onda se žalite kako oni pre vas nisu investirali u to. Šta sa krajevima u koje je investirano nakon poplava 2014. a vidimo da su ponovo u istom problemu 2016. Zar vam to ne govori o nesposobnosti vlasti? U šta je investirano, ko je investirao? Jer recimo, ako je keramičar Gašić investira u to, a on se očigledno dobro razume o te poplave, pošto zajedno sa premijerom sada hoda po tim poplavljenim područjima, ne znam u kom kapacitetu, jer više nije ministar odbrane, jer slika se tako. Ako je on pravio te planove, onda je ovo rezultat toga. Stručnjaci to moraju da rade i oni znaju taj posao i država je trebala da potroši novac na to. A ne da nam se dese poplave 2014. da prođe dve godine i da imamo praktično istu situaciju. Samo nas je priroda malo pogledala ove godine, pa nije je bilo isto onoliko padavina kao što je bilo pre. Ovo je pitanje odgovornosti vlasti, ovo je pitanje i ovo je razlog kad na recimo čelu vodoprivrednih preduzeća i oni koji treba da se bave sa tim poslom imate partijske kadrove koji ne znaju šta rade. Da li je Zorana Mihajlović kvalitetan kadar? Ne. Koja nije? Ne. Nije? Ne. Ona ne radi Valjanovu? Ne. Ona sa saobraćajem nikakve veze nema. Ali svejedno se bavila energetikom. Bavila se energetikom, pa se ne bavi. Bavila se ekonomijom, energetikom i doktor je nauka. Bavila se energetikom, radio sam sa njom i ništa nije uradila u energetici, onda su je prebacili u saobraćaj. I tamo još manje znam. Kako ništa nije uradila u energetici? A šta je uradila u energetici? Znate vi, nešto što je ministarstvo uradila dok je bilo tamo. Šta sad radi Antić koji ništa ne zna o energetici? Znači, postavljate ljude na mesta o kojima ništa ne znaju. Pokušam od vas da saznam da li postoji član aktuelne vlade sa kojim biste vi mogli da sarađujete u narednom periodu. Za kojeg biste rekli, ovaj čovek zna svoj posao. Ne, jer znate vi, možda nam preporučite. Ja ne znam nijedno. Ne postoji ni jedan čovek kojeg biste prihvatili da se pridruži pokretu Dosta je bilo. Ne, iz sadašnje vlade ne. A da li postoji neka javna ličnost koja je podržala vašu listu do sada? Ima dosta javnih ličnosti, ali to je na njima da kažu, a ne mi. Možete da vidite ko nam dolazi na skupštinu, ko piše o ovome, ko tvituje, ima jako mnogo ljudi. Ljudi čekaju da postignemo rezultat na ovim izborima. A to je da uđemo u skupštine. Nakon toga, ja mislim da će svi ovo što radimo shvatiti jako, jako ozbiljno. Mislimo da ćemo na ovim izborima biti treća politička snaga u Srbiji. I bližimo se kraju emisije, ja bih voljela samo da nam definišete šta je ono što treba očekivati u narednih mesec dana u kampanji od vašeg pokreta. Pa, mi ćemo pristojno razgovarati sa građanima, dosta toga na terenu, kroz tribine, kroz štandove, deljenje flajera, takođe
bit ćemo na regionalnim i lokalnim televizijama i radioemisijama, na nacionalnim ne, pošto su nam tamo vrata zatvorena, osim ono što će biti obavezno, jeli, po zakonu. I mnogo toga na internetu, bit će mnogo interesantnijih akcija, mislimo, gde ćemo i zvati ljude da izađu na izbore, pošto je to jako važno, da što više ljudi izađe na izbore i da glasaju po svojoj savesti. Mislimo da trebaju da glasaju za nešto, znači za onoga u koga veruju, a ne protiv nekoga i nečega, pošto mislimo da to nije dobar način da se glasa. I taj izborni dan bi trebao da bude praznik demokratije, da se građani pitaju, da ocene i sadašnju vlast i da ocene opoziciju i ko zaslužuje njihovu podršku. I gledat ćemo da što više govorimo o tome šta treba uraditi u Srbiji, pored naravno kritike onoga što se danas dešava. Mislimo da je ovo potpuni raspad sistema. Kampanja nam je, slogan kampanje je tvoja zemlja ili njihova država. Partokratija je u našoj zemlji za sebe napravila svoju državu. Mi hoćemo da vratimo tu državu građanima i u našoj zemlji da bude naša država. Šta treba da znaju oni koji po prvi put imaju pravo da izađu na izbore ove godine? Da shvate koliko je važno glasanje, koliko je važno da biraju i da se pitaju, jer ako se oni ne pitaju, pitaju se neki drugi ljudi. I da, iako razumem da su ljudi razočarani, i ja sam pripadao toj grupi, međutim, ako pristojni ljudi ne uđu i glasaju i kandiduju se, ništa se neće promeniti. Znači, stvari se menjaju na izborima, tu se daje mandat političkoj opciji da u naredne 4 godine radi posao za građane i onda nakon toga ide ponovo na proveru. Tako da je glavna poruka svima, posebno mladim, da izađu na izbore i da glasaju za onog za koga misle da će zastupati njihove interese i interese celog društva, jer inače neki drugi ljudi će umesto njih odlučivati o njihovoj sudbini. Ostalo još 2 minuta do kraja, ja ću da vam postavim nekoliko ličnih pitanja, pošto je ova predizborna kampanja i ona ima i tu vizuru. Rekli su mi da vas pitam, imate li kućnog ljubimca? Ne. Šta je vaša najveća mana? Nestrpljivost. Od čega živite? Živim od ušteđevine moje porodice. Vaša supruga je zaposlena i gde? Ima firmu svoju. Čime se bavi, nešto ćete reći? Bavi se knjigovodstvenim uslugama i sličnim uslugama, ima svoju firmu i takođe konsultingom. To je inače moja firma koju sam ja preneo na suprugu kad sam postao ministar i onda su to bile priče oko toga kako nemam nikakvu imovinu. To nije tačno, ono što sam imao preneo sam na suprugu i to je, posle toga su raspredali priče o tome. Vaša deca studiraju u Beogradu? Tako je. Hoćete reći šta? Elektrotehniku i biologiju, mikrobiologiju. Da li se hranite i koliko puta dnevno, rekli su, gledaj kako je mršav? Takav mi je metabolizam, sve što pojedem sagorim, znači 3 puta dnevno svakako, nekad i više. I kažite nam kojim vozilom je došao u emisiju? Chevrolet je vozilo Orlando. Hvala najlepše na gostovanju. Hvala i vam. Poštovani slušalci, bila ostranička magistrala VK Radija, ostanite i dalje uz naš program.